Hoćeš putera? Hoćeš putera? Najdi se moga putera! Momču, ti bezobraznu! Mene si naša da zajebavaš! Zašmeš taj osveta! Jesen je vreme. Sumrak. Kiša. Lije ko iz kabla. Ne čuje se. Ama baš ništa. Nego žabe. I lavež pasa. Lutalica u daljini. Ona. Ona. Rana. Kuća. Kao napuštena. Šalokatre iskrivljene. Ali je napuštena. Jel na tremu u kućnoj haljini od belog tila da. Stoji starica krivog nosa. Iza šupe lonci koji su vezani da vise iza čije nogice. Pod naletima vetra udara i gling, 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 gling. A iz bunara se čuje Koji je film? Nisam gledao taj. Nije to film, to ja dolazim kući. Šilovička stoji na tremu ispred svoje kuće, a Živan upade u bunar. Koliko smo ga puta varili, Čoku. Jer Žijeko mora, on hidrira, razumiješ ti vinjak. Od njega to traži. I što je poslije bilo? Poslije je bio najstrašniji deo. Uđem u kuću, a pop govori... Žiđižnje! Što? Baba gleda isterivača đavola na televizoru. Dobro. Šta gledaš što si normalna? Kaže, čuti mu da daj mi iz kredencele blebija. Marš! Samo mi to fali da sanjam noću. Nije mi dosta što si ovako nogataš. Dobro da spavam do zide, neće me izgurala. Jer spavam zimi zajedno da ne gledam sve. Nije mi dosta što Šilovička okreće glavu za 360 stepeni. Đorđe, dobro dar vam želim, nego treba još i to da gledam na televizoru. Kako mislite okrene glavu? Šta? Ništa. Kroz, kroz, naskroz. Pun krug vinta. Šilovička, pun krug vinta. 360 stepeni. A valja je to starosti pršljavi smekšaju. Da nije, bude to dosta, razumiješ. Pojeli ste tonu luka, čika Đorđe, a? Što ti sve staj mi na muku? Mislim. Jao, jebem te živote, kucam ga i jeo, volko, jao, šta da. Kako mi ne javi, bar 5-6 dana ranije, 7-8, 10 dana ranije, da se okupam, da cečem nokte, da mislim da operem zub, da ne mogu ići sad ovako, mislim, ne mogu, ne, vidi, znaš šta, da ti kažem. Realno, ne, imam baš puno, jako, imam u gradu, moram. Pa jesi ti normalno, pa ne moš tako u žensku sad. Pa uzmi jabuku jednu, jebi ga, Fuji ili nešto, razumiješ, Gremsvi. Uzmi Gremsvi, ona je onako kisi, razumiješ, cijelo je pojede, odjeći miris. Misliš? Ili ko Marjanović, čačkaljica, stil, pa šta ti Bog da? Kako ću na čačkaljicu? Šta? A nemoj, dje. Šta? Pa na čačkaljicu, Marjanović, direktor, kako je nekad, razumiješ ti, kao on je volio se prepucati luka, razumiješ, nosto pjevo nešto, razumiješ ti. I onda kad treba se naći s nekim ženskama, on dođe, razumiješ, tu kao čačka zube, jel? Ali finoća ne ona kopa ko sileđija, razumiješ ti? Nego finoća, je drži je, razumiješ ti? I kako priča, tjera vazduh ovamo. Naprimjer, gdje smače, šta se radi na estradi? Gdje smače, šta se radi? I ovdje samo vazduh smrdi. Da, ne ta seljoberska fora. Jo, da, Janja, više. Oseti se, Dragane. A sedeo sam s njim i sa vojvođanskim rukovodstvom 100 puta za stolom, on se baš osetio. Čekaj, Đoko, malo, pa nisi sedeo tamo. Izvini. Jel on prvi od funkcionera, da kažem, zbario lepu lanu na vrhunac karijere? On je, Dragane, vato više na funkciju. Maš, mislim. Ej, vidio, nešto da ti kažem. Dobri pečatnjak mu igrao, razumeš? Pečatnjak zelen s ove strane bio od tog foliranja. Nemoj zeba, pa to je oksidovalo sve. Mislim, dosta je jak, puno je. Šta ima u našoj maloj prčvarnici, a? Alo. Kao što vidiš, malo se sprema. Lepo. Malo se dotjeruje ovaj svinjac s kojim radim. Ipak smo mi ljudi i zahtjevamo kakav takav minimum higijene. A mogao bi se i ti mladić prihoditi. Ajde. Kako ono kad me smarate s onim pričom? Kako ono kao iz vaše prave vojske kad pričate? A ono, kasno mi je da se smaram. A kako ide? Kako kažete? Jebote, sunce balo. Dobar dan. Aha, sad će biti druga pjesma.
Sad će se lijepo uvati. Ajmo nogice dolje, evo šefa. Ajmo, nogice dolje, češlja, idemo. E, sad ćeš se ti meni i džogera privatiti. Evo, krenuo se. Čao. Idem po džogera, evo, džoger. Šta misliš da ja ne znam, jel? Šta? Šta misliš da sam ja ne znam da se neka budala? Da ja ne znam kad se stave prsti, da se daje drugo značenje riječi. Kad staviš na džoger prste, onda je to nešto drugo, nešto bezobrazno, jel? Ne, ne. Evo, džoke moga, pa si ti pred šefom šepuri, razumiješ ti što kažu? Sa mnom bi bolje prošao da si... E, sad ću vidjeti kako ćeš. Izvoli šefe. Što kažu šefu, izvoli. Jao, bre, Draganče, bre. Šta se ti stalno nešto žestiš? Pa malo je podigao prljave noge na sto, pa nema to veze, pa dečko je mlad, pun je energije, pun je snage. Možda je vakcinisan protiv gripa, Draganče. Pa ne možemo mi sad, Draganče, tako. Dečko je umoran, ima malu bebu. Yes. A gde će da se naspava i da se odmori ako ne u kancelariju firmi? Nemoj, Dragane, da mi prema njemu samo zato što je mlađi zabodimo nekakve vrste diktature i ostalo. Džoko, pa on nogi drže... Pa neka, što nas briga, što ti spominješ sa direktora? Jeboga, direktor, što nas briga? Neku on direktoru pravi gdje hoće, ovo je naša, ovdje kancelarija, Đoko. Pa ne može, jedan balavac, 7 godina staža nema da diže noge, ja nisam 11 godina, sam prvi put je prošao kad sam digao noge, Đoko. Pa kako jebote sunce? Šta kako? Stalno kod vas neka frka. Stalno, pa ko vas tera sad to da radite? Dajte malo, upustite se, nervozni ste non stop. Daj, sedite, iskulirajte. Jebote, sunce, balavo je, sad se iskulirati. Stani, Dragane, stani, naređujem ti. Izgleda da smenjuju Dobromirova. Stani, naređujem ti kad ti kažem. Predsjednik rekao da će smenjivati sve direktore u javnim preduzećima. Što, šta ti govorim? Nema da padne suspenzija neka. Izgleda da njegov brat dolazi da bude novi direktor. Zato sedi dole, da te ne bi sad ja u plekses. Neću biti tu od četvrtka. Do ponedeljka, jel? Do utorka. Znači, produženi vikend uzimaš. Da. Ajde, Đoko, pogledaj, molim te, te teftare. Koliko imam starog bolovanja od prošle godine? Koliko mi je ostalo? Pa šta imaš? Strašno. Dva dana. Mogu da ti navučem na tri? Pa čekaj malo, pa... Kako to, Đoko? Pa ja sam asmatičar, registrovani asmatičar. Jel' tako? I šijelgijski bolesnik. Imam razne vrste alergija, da kažem težak alergičar. I hronični helikobakterija. Što mi je sve upisano? Znam, ali nemaš invaliditet. Znači, po pravilniku mogu maksimalno da ti dam 30 dana. Prvi deo moraš da iskoristiš do leta, to sam ti pisao da je iskorišćeno, jebi ga, nisi bio bolestan. Drugi deo dao sam ti 12 dana za uređenje placa. Ali to imam inače po pravilniku našem. Znači, 3 dana za uređenje placa, ja sam ti dao 12-kinju. Pa... Ja sam... Pa... Šta je za slavu? Otvori sebi pravo bolovanje. Je, pa kako ću ja sad ići po doktorima, Đoko, tražiti? Ne znam. Snađi se. Valjda ima neki krajišnik doktor, jel? Ne manjka vam veza. Kaže mi jedan čovjek, Novi Sad je sada Oakland City. Tako pakujete piletinu, a? Pa nemam vakumirku, mogu samo ustima da izvučem. Ama, čekaj, Đorđe, ne pitam vas to, ali zašto u firmi, pobogu, povode dolazimo da radimo neki odgovoran posao? Sad prolazim, pored WC-a vidim krv, sam sam se prestrašio, pa što sad ovde, pa zato vas se pitam što to radi? Prodajem budalo pilića, sveže prehrambene proizvode. Normalno je da bude malo krvi. Pa neće modern potrošač danas da koristi tvrdo zamrznuto, na koje ne može da se razbije čekićem. Mora malo to da bude sveže, da ima svoju nutritivnu energiju zadržanu u sebi svoje ali, sokove. Mislim, kak je to logika? Ima sad, evo, vi sada odete na vašu farmu, tamo gde imate uslove za sve to da radite, vi tamo zakoljete, očerupate, šta onda radite? Onda donesete ovde da prepakujete, ne razumem, i onda ćete sada kad je prepakovano vraćati, otkriću vam, čekaj Đorđe, jednu tajnu kao konstruktor. Dopisi, verujte mi, dopisi su najbolji. Zašto? Jer ovo je odstojalo, tu već ima prašine, ima svega. Dopis, nov, lagan, stigo, razumete? Premda, nema sad to toliko da kažem, ajde. Nema toliko veze ni sa papirom, koliko ima veze sa samim majstorom. Koji sve to savija sam i koji priča. Pravi. Iako vrh, samo uzmete da... Ček samo. Jebote, hitno. To baš... Ne, veoma hitno, to piše. Man se ti fazona, dečko. Molim te, ostavi se gluposti. Sad kad ti rudim čajevec uzleti, bit će ti hitno. Ma nije, ozbiljno. Biće mu najhitnije, Đoko, najhitnije. Pa nije, piše hitno. Pa pazi, evo, vlada je donela zaključak.
kojim se organima državne uprave nalaže da pripreme izmene, dopune propisa i akata kojima će biti ukinuta obavezna primjena pečata u poslovanju privrednih subjekata, a kasnije i do potpunog ukidanja pečata kao obavezno. Da, ćeš ti praviti taj avion. Hoćeš ga praviti? Ajde sad reci otvoreno pre nama dvojicom. Hoćeš ga praviti ili nećeš? Pa vidim ja šta je tako. Šta je? Ajaj, sunce moje milo. Ajoj, Srbijanca, što se sti skupam u bufla s viršlom, jel? Pa evo, Đo, volili ste sa sirom, Đo? Pa, volim. Znači, dvije bufla sa sirom, to ti je po 3 dinara po glavlju, ti nije. Znači, uopšte nije do glupe bufle, kupit ću vam koje hoćete, ovo je ozbiljno. Znači, vidite, čeka, Đorđe, digitalizacija i modernizacija o kojoj su pričali već toliko je sad najzad stigla, verujte mi. Postajemo e-arhiva i elektronski, jeste, elektronski, bit ćemo svi deo e-uprave. Čekaj, Đorđe, ukida se pečat, znate li šta priča? Više. Pa šta da ti udara mjesto pečata? Šamar! Šamar ću mu da mu... Čekaj, pa je moguće da si ti toliko glup? Evo, stani, stani, nemoj Boškić, stani. Evo ovako. Ja, Boškić Glavanjoti, pri punoj svesti, malo pameti, jako smešno, a zbog viška stambenog prostora ustupam stan, koji ćemo stan, Dragane? Koji mu je dobar? U Vase Stajića, onaj dvosoban je bilo. U Vase Stajića Draganu J. Bez nadoknade. Izvini. Bez nadoknade. Nemoj da li stane. Gotovo. Evo, Dragane, izvoli. Hvala. Evo, Dragane, izvoli. Nema pečat, znači imam. Uhiženje može, jel? Ma jel vidiš? Pa dobro, i treba da pomogne. On je sad savremeni, modern otac. Jesam. Može da uzme, ima porodiljsko za tate. Ajoj, Đoka, nemoj ga sramotiti. Ajoj, ala sramote. Pa nemoj ga Đoka sramotiti, molim. Šta? Ne, ti vi mene da branite. Pa ne, pa ne. Ne. Pa ne, znači, šta vi mene sad branite? Šta vi mene sad branite? Pa nije sramota. Šta je tu sramota? Ajde da sam uzo porodiljsku, čekaj, Đoka. Šta je tu sramota? Znamo, bolje ne radnik. Ti si ne radnik. Šta je tu sramota? Nije sramota. Ja sam samo očekivao malo razumevanja. Tu ste me razočarali. Evo, bude mi od prvog dana. Od prvog dana me terate da radim ko konj po ceo dan, a znate u kakvom se sad situaciju. Malo da se razume, mlad otac. Malo, dobre, prvi Boško. Korac i samo da mi prođu. Dobro, Boško. Ajde, kad već spominješ prve sigur. Korake. Sad me Smilje zove ubme, razumeš? Unervozila se, nakožila se nešto. Neka nova uredba, nešto za porodilje, trudnice, šta je. I ona, postojam, žena mi imala Bumboširevićka kod nas u zgradi, razumiješ, ti ta mala s njoj požela. I sad su one nakon štrešle, hoće one podršku, razumiješ, hoće ne znam šta, to ne mre tako, mi smo sve bile. Sad to ima baba raznih, ima žena. Pa sad ja da je vozim, niti znam šta, niti znam gdje. Da, pa čuo, jesam čuo, kad smo sad tu pred kraj trudnoće, pa kad smo išli u ovu školicu za trudnica, u... kad smo išli već u, kako kažu, društvenu. Nema ni veze. I sad tamo. Aj sad možda je malo glupo reći, ali te žene, neke koje su porodi imovinski malo siromašni ljudi. Mislim, ne mislim da je to neki grej, da je to loše. Daj, Boškić. Mislim, ljudi, da. Ajde, shvat, da. E, onda su tamo one pričale kao, jel nije sad više kao minimalna nadoknada, jel da, posle porodiljskih? Nije ista, nego može bude i 1000 dinara mesečno, ako je... 1000 dinara? Pa može da dođe i do toga samo. I onda su one siromašne jadne, mislim. Pa kako će, da. Šta, jeste vi gledali koliko je vama, jebiga, i vi spadate u tu grupu, da kažem. Nismo još gledali zato što ima papirologije. E, pa vidiš, da ti kažem nešto. Ima i ovde papirologije. Pa znam, čekaj, i to sve mora ukoliko primeraka. Ovde ima baš jako puno papirologije i uzmi da radiš. Ima, ponovo ti kažem, porodiljsko, pa izvoli uzmi porodiljsko, a i ti s njim pod ruku, pa se nađite posle posla negde na kafici, pa pričajte kao roditelji o papirologiji. Šta? Ja treba ovde sam da radim? Ja treba da se rastrgnem? Ja vidite da su mi ruke od indiga plave do lakata? Šta je koji imao viš da radimo? Đuko, ja moram ići. Čekaj mi, ljudi. Gdje ćeš?
Pa moram ići, rekao, već ti govorim, od kad sam došao s ljudima, moram ići. Ne može! Pusti njegove izgovore šta on smišlja, ne može! Nemaš slobodan dan! Čekaj, Đorđe, ajde, pustite čoveka, mislim, ja ću preuzeti njegov, jedino ne smijem s Indigom zbog deteta kasnije da držim, ali ja ću preuzeti njegov deo posla. Šta ćeš preuzeti? Šest puta išao na mogu, sedam puta su lili ploču, 12 puta su klali, pa svaki put je išao! Ne može, ne dam više, jedno da sedeš! Mamu mu, nje, e, zapamtit će me za ovo. Oni su sakupljali seno čitav dan. Čitav dan! Nisu se obazirali na ono što je Živan govorio. Dobro, Živan jest bio pijen. Od rane zore on je bio pijen kao morka. Možeš misliti kad se mu ja rekao, šta radiš to od sebe? Šta radiš to od sebe? Tolike godine imaš, šta radiš to od sebe? Treba Mislav da dolazi tu da te podiže dok ti padaš po livadi. Bežiš na Temerinsku pijacu da piješ, misliš da ja to ne znam. Ostavi me, ostavi me. I sa dvolitrom je ležao preko cigarete sa onom dvolitrom i govorio im. Ne radi se na slavni dan, na crvenu slovo, ne radan dan. Aj, dobro skaže. Ne kupi se seno, suvo seno, košeno, i ode. A oni ništa. Čak i ona budalčina, onaj njegov zozon. Nesi. Aj, lažovčina. On kao govori, ja sam aterista, iz Francuske sam došao, ja ne verujem ni u šta dok ne vidim svojim očima. Ja sam vidio, kaže, vudu u Africi, di sam bio u Svazilandu, kaže on meni. Čak im je i on rekao, velik je danas dan svetac, ne radi se. A kad ti to aterista kaže, onda ko tome treba da porazmisli. A oni, skupila se ekipa baš na sveta da se zapeli da skupljaju cijelo, jel? Pa ne, pa nisu mogli sačekati da prođe taj dan. Šta bi im falilo da prođe taj sutradan, lijepo mogu komotno da ga skupljaju? Sve sam ja to rekao. Sve sam ja to rekao. Pa ko mene sluša? Ja sam zadnji budala sa psihijatrije. Smeju mi se iza leđa. Smeju mi se iza leđa. I šta se desilo, kako je noć, navukli se oblaci, kruštam, raspizdi grom, seno, upali se sve. To je tako raspizdilo da je Živan, koji je zaspao u senu s upaljenom cigaretom, odbacilo ga skroz do Tise. 3-4 koluta napravio oko sebe. I sve je izgorelo. Lodio se na srce. Kao da nije ništa. Halo? Oćeš putera! Oćeš putera! Najdi se moga putera! Momču ti bezobraznu! Mene si naša da zajebavaš! Zašmer šta je osveta! Brat mu ide na bolje mesto! Dobromirovo šta je direktor naše firme! Ne mi ništa rekao! E pa meni je rekao, uvaženi kolega u Biparib! I to u direktorskom klozetu! Kako žoko jebote, pa to je tamo tvrđava, kako si ušao? Zadužio sam ključ još 88. I nikada im ga nisam vratio. Ja sam ti rekao da ga ne vraćaš. Sad si naš! Evo ovako, ovo ti je spisak, ovo ti je Draganova kaca koja treba da se opere. Ajmo, Dragane. Pa čekaj, Đorđe, ako mogu ja sve ostalo, samo nemojte, molim vas, kacu za smrdi ko đavo. Ja se ispovraćam, imam, ne mogu, imam takav stomak. Ne možeš? Ne mogu. Dobro. Šta? Zbog ne mogu, evo ti još 4 dana plaćenog doručka za kancelariju. E tako, ajmo. Ajde, ajde, i prijatelj se ribanja, ostavi džoger. Znaš kako kažu, ko visoko leti, lako pada u kancu za kupus. Smrdi, jako smrdi posle. Evo ga. Ma zapetljeno, Đoko. Ma zapetljeno. Pa zapetljeno. Ako on traže ovu nepokretnost ovdje. Da. Po srednjovjekovnom feudalnom pravu. Pa to nikako njemu nije moglo pripasti. Pa nije moglo. Ma misli, čudi me što traže tu močvaru, ali ajde. Znači, njihov otac Hrudbal Hrabal. Da. Je mogu ostaviti to sve samo najstarijem sinu Miroslavu. Tako je. Nikako ne i Miloslavu. Tako je. Jel' tako? Tako je. Znači, Miloslav je mogao eventualno da potražuje ako je ostalo nešto od crkvenog desetka. Tako je. Hoćeš da mu raspišem ja crkveni desetak? Stani malo. Čekaj malo. Nemoj još. Znači, crkveni desetak je ukrenut 200 godina kasnije. Pa znam, pa Dragan. Pa de facto ti bi značilo da mogao odobriti ostatak crkvenog desetka sada. Pa ne, ja bi... Hoćeš da napišem? Ne, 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 sačekaj. Dobro. Ali sljedećim aktom bi ga de facto ne pratio hronologiju zakona. Da. Mora ga i ukinuti. Možda ga ukine? Pa nemoj još sad, ba, sad kažem ti ja zapisano. Da, da, ljudi, ovo je jako komplikovano, ne, aj. Hajde, bar da popijemo kafu, malo da mi se slegne, bravo. Ništa nisam razumeo, bravo. A? Bravo, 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 dobro si se slegne. Jer nije mi jasno ako, ne, mislim, ne, ako ukinu to. Meni nije jasno. Pa to srednji vijek, mislim, kasni srednji vijek. Kako s crkveni, šta? Pa zato što je tad se moralo ostavljati. Niko danas komunja restoran.
Ne. Čekaj, ne. Pa kako, a? Šta kako? Šta misliš kako? Tako je to kad se radi na sveca. Dobro, nije čitava kancelarija izgorela. A mi kući, a? Ajmo, odobrava se. Dragane, izdaj umrlicu za hrabala. I direktor, znači, pred svima, ako hoćete tamo da znate, znači, izvao me, kaže, gde vam je nadređen, gde vam je zamenik, ja zovem, okreći, vama su službeni telefoni, ne dođe, šta ja sad tamo treba da kažem? Ja, Boškić, nemoj, sine, toliko mi je nadražen želudac. Pa šta je nadražen želudac? On me pred svima tamo blamira i sve to, ja nemam ni pravo potpisa, šta sad? O, Bože! Pa dajte, čekajte, ako vam je loše, idete kući. Jevat. Evo šta si uradio. Nemoj. Aj pomerite dera, samo molim vas. Ovo. Molim? Dera baci ovo. Čekaj, Đorđe, pomerite to od mene odma. Bože mili, fuj. Dedera, baci ovo. Ako ti ne želiš... Ako nećeš. Ako ti nećeš ovo da baciš, ja ću ovo popiti. Pojesti. Ja ću ovo pojesti. Jesite povrećku svoju. Daj, jeste vi idioti? Šta ste vi? Ako ti neš bacite, on će pojesti. Šta me zabole? Ajde, da pomerite samo to od mene. Čekaj, Đorđe, pomerite od mene. Šta radite to? Nemoj se konju jedan! Gledaj! Voćni je jogurt! Voćni jogurt od Kajsije! Ostao deci iz autobusa kad su išli u obilazak ove petnice! Šta ti je? Ej, ovo je najbolji štos na svetu! Ovo je najbolji bosanski štos ikad! Prodao nam jedan bosanac gore dok smo bili na straži. Ne, ovo je neverovatno. Vi niste normalni. Na kakvoj straži ste bili? Šta vi radite? Kažu da me vara. Puko pogled! Sa sve dodi u čima. Vara, tiriri. Divčima, jebote sunca. Pražili smo Milicu moju na ekskurziji. Ali nije to sve. Znači, brate, tu te kreće pakao. Znači, meni na ovakoj uzbrdici pukne mi, grikne mi akumulator. Ovako mi stane. Znači, ja ne mogu verovati. Znači, ne možeš verovati. Ja sad tu vrtim ja onaj ključ. Vrti. Brate, rekao, koji smori, evo. Potrošna roba, akumulatore, potrošna roba, hoće da crkne. Ma da, ali nije to sve, Dragane. Znači, izlazim iz kola, kao sad tu ne mogu da verujem, gledam po onom. I ovako, pogledam, snimim još jedna kolica, tako isto tu se parkirao pored. Malo zvirnem, ono neki batica tamo otpada, kao nešto sedi, priča na fon. I reku, Buraz, alo, Buraz, daj, izađi čoveče, daj neki kablovi, nešto da se malo pogura, samo da krenem odatle. A on nešto, on kao grbe, kao priča o nešto na fon. Ja malo još pogledam, a tu on bleji ladno, tu na toj padinu, on bleji sa nekim ortakom. Znači, ja sam se izbedačio najstrašnije. Dosta! Šta je ovo, Niška Banja? Molim? Jesi ti neki... Kovrđavi iz Koteža, da ti meni tu prosipaš. Jesu, hvala, Đogo. Ja sam ga samo razumio da mu je crkao akumulator, kako priča. A šta pričam? Pa pričam šta mi se desilo sada, mislim, za vikend. Kakav batica? Pa daj u kolim. Kakav buraz? Šta priča? Brate, kako sam se smrčio? Šta si se ti smrčio? Taj lik u kolima. Koji lik? Čemu pričaš ti? Odakle si ti? Znam ga sad odakle. Što onda pričaš beogradski? Šta lik? Ovde se kaže gari. Garišon. Gardru. Tako se ovde kaže, ako hoćeš da znaš. Tako se ovde govorilo, razumem? Tako je bilo u vaše vreme. Sad su neki drugi izrazi na ulici i svugde nije ni bitno. Ne možete vi meni da govorite meni kako se govori koji sam rođen u centru grada. Mislim, i živim ceo život. Ne. Ti samo živiš, nažalost. Na našu žalost ove države i ovog naroda u centru Novog Sada. Ali si dođoš kakvog svet nije video. Ti sad moraš biti svestan i dozvati se u pamet. Jer takve stvari mogu da čoveku pomute. Što? Nećeš više ti biti centar sveta. Ne.
Neće više tebi, mama, kad je ručak prvom sipat supu. Bubac dati da posoliš pa da pojedeš pred svima, dok drugi svi ga žele, a ti op, ham, u usta ne. Sada će mamička, nazovimo je babička, dobiti drugi objekat kojem će pružati svu svoju ljubav. Nazovimo ga Đorđe. Ili Đorđina, ako je žensko. Šta ima veze? Nije često ime. Ne bude kako, ba ja znam, ali mislim, nema veze. Šta to ima veze? Mislim, nije meni sad kao da sam ja tu neki Edipovac, sad mislim, možda misliti. Ja sam svoje ispucao u životu i razmišljam, vreme meni bilo i da se smirim. Ja, pa to nećeš imati. A realno jeste. Pa mira nećeš imati drugo. Izdaja, ljudi, šta mi se dešava? Teška izdaja je u pitanju. Izdaja! Kakav? Brut. Brut je mala malicija za ovo što bi je Živan uradio. A, da su zlatna vremena, kada je Đorđev korbač bio jedno sa njegovom rukom, kako bi ga zavezao ispred kuće zlamove? Pa da vidiš kad ga razvijem. Samo da skida u kanapima. Da je njemu sad Zozon glavni. Ej, posle toliko godina, njemu je sad Zozon guru. Šta ljudi rade, jebota sunca. Aš, možda peta Zozona za onu moju vinđak vojnu, što sam, zimao sam po zajme, pa sad će ta problem, da se ne vuče još do jedne zime. Ne znam. Nisam pitao Zozona, ma baš ništa. A šta je bilo čekaj, Đorđe? Ja ne znam, nisam upućen. Živan. Izdao me. A, da. Dobro. Da, da. Da. Dobro i kažu. Ne veruj Srbijancu ni parove dogleda. Ali ne, nije on kriv. Ne boj se. Ja sam kriv. Ja sam najkriv. Gledaj me, ja sam kriv. Ma ti znaš kad sam ja rekao, još ikad? Kad je prvi put zakucao. Komšije, ajmo da pozorite jedan dom za tortu. Prvi put kad je zakucao, ja sam babi rekao. Teraj to napolje. Teraj ga napolje, alkoholičar, pijandura. Jeste dobar čovek i pomažena. Oteraj to napolje iz kuće. Nemoj, Đoko, nemoj, Đoko. Dajmo zbog Šilovička, Šilovička, nek ima nešto da se zanima. A dobro, Đoko, sve jebo. Pa nemoj se stalno nervirati. Šta je mogao sad uraditi tako? Šta je opet pobjegao s onim malim? Kako su onim mali Tomica, onaj njegov drugarčić? Što je natjerao pola peća i salaša da mu farba ogradu. Ja sad njem pobjegao na Dunav. Šta ti misliš? Da bi se jedan Čvarkov Đorđe nervirao zbog tamo nekog Tomice i Živana i njihovi rečni avantura? Ne, Dragane. Zabole me za to. Dao je otkaz. Ratnik ljubavi. Nisu me pusti. Otišao je da radi sa Zozonom. Jebote sunce. Radi je sa Zozonom. Čekaj malo, što nema Zozon penziju iz Legije stranaca. Ne znam, Dragane, šta ima. Ja u to ne ulazim šta oni pričaju. Da li on ima 2.500 franaka ili 1.500 franaka, ili da li Zozon da mu nađem neku ženu da ga dosluži, to ne znam. Ali znam da je organizovao čitavu ekipu Spejićevih salaša da rade za njega u centru grada. I Živana, i Sinišu, i Ćopicu, i Šefkiju, i Ferka, i ovoga... Čibriku. Sve komplet ih je pokupio i otero u centar grada. Jebi ga, podoficir Legije stranaca, pa nema. To je ozbiljna obuka, druže moj. Ozbiljna obuka. Jebi ga, izdao sa ljudima. Okupio je kaj pravac građevina, jel? Kakva građevina? O čemu pričaš? Ne sme da priđe građevini ni sa šlemom. On je pijandura. Jel se šlogirao par puta, da li nema ruku ili samo krije? O čemu pričaš? Kakva građevina? Parkiraju parking servis. Parking servis rade. Pa što parkiju? Pa ono... Znaš kad... Ajde ovaj vam, aj skreni vam, stoje!
Što je rasporedili se? Kod prolazne name, ovaj tamo. Kod ugleda, ovaj tamo. I samo, ajde, motaj levo, pun levi. Kod ugleda je Živan, videla ga baba, uslikala. Kad nisu mene pustili, ja trebao sam čekati. Kad nisu mene pustili, ja trebao sam čekati. Kad nisu mene... Izvinjam se, molim se. Kad nisu mene... Da. Znači, Žijeko to radi, parkira. Pa kako ne sramo? Strašno. Pa kako nije sramota jebati, sutra mora volu rep ščupati.